kažem šifra za nešto, ovaj, ja sam već milion puta rekla da nas dvoje zaista ne pričamo, ni ja sama, ni on, nismo takvi da pričamo nekim našim osjećanjima. Drugo, mi smo na početku, iako se znamo dugo, ja smatram da je ovo neki početak i prosto ono sve što se desilo pre 6 godina i više, koliko, ovaj, ne mislim da nešto, mislim, potpuno smatram da je ovo potpuno novi početak i da se gađamo nekim nežnim rečima. Ja nisam takva, on je sam rekao slobodan kad sam ja ušla ovde prvi put, ovaj, da njegova žena nije takva i da ne voli da se gađa tim rečima. A o ostalom, ovaj, što sam tada kaže? Što sam tada da slažem? Da, to zalagano, ovaj, to je nešto između nas, što smo mi stalno pominjali, to je neka naša interna reč, šala, kako god, za nešto mnogo dublje između nas, tako da to samo mi shvatamo i jednostavno ne vidim razloga. Mislim, da sam ja njemu uputila nešto, on bi meni sigurno odgovorio i obrnuto, ali ovaj, smatram da to nije... Meni je jako drago što se on uopšte meni javio, jer znam da je njemu sigurno možda to teško palo, jer on nije nešto baš u tom fazonu. Ove, zato sam se bila, ove, skeptična da će on biti na pozivu, jer nisam znala kom ja čeka. Ja moram da te prekinem i moram da kažem da si ti bila vrlo iskrena u razgovoru sa njim i da si mu rekla ono što si osjećala, to je da ti je drago da ga čuješ, da ti mnogo nedostaje, da jedva čekaš da ga vidiš, a mi nismo imali priliku to da čujemo sa njegove strane. Tako da ti si vrlo iskreno pokazala svoje osjećanja, tako da nije baš da to ne radiš, nekako te ponelo. Ne, rekao je lagano, da, dovoljno. Ne, stvarno, ovaj, može to da ljudima izgleda kako god, da je meni izgledalo nešto šta bi ja posumnjala ili bilo šta, ja sigurno bih drugačije postupila, drugačije bi sad odgovarala, verujte mi, uopšte nema potrebe, šta više, možda bi mi više išlo u prilog da ne budem sa njima, ali ja uopšte to ne gledam tako. Ja vrlo dobro znam kakav je on, kako priča, šta misli u svakom trenutku, mislim, kad mi kaže nešto, jer... Svi su zaboravili Mervela kod njega. Da, ovaj, ja inače dobila sam, da, med od njega i ovaj, na kojem pisao nešto što je meni je to bitno. Ja sam čula mnoge nežne reči ovaj, u 4 zida i to je meni najvažnije, a ovo drugo za javnost, što više mislim da je nepotrebno da se eksponiramo toliko. Jer upravo, eto, ne znamo šta će se desiti, eto, možda i stvarno ta plavuša je juče ležala u njegovom krevetu, tako da i bolje što se nikak eksponiramo toliko. Moram da te pitam, da li smatraš da neko ko ne želi da se eksponira, objavljuje svoje fotografije sa nagom devojkom u krevetu, kogod ta devojka bila? Pa, evo ja ću vam objasniti na svom primeru. Kada je Slobodan ušao unutra i kada je krenula cijela ova priča salunom, kad se još nije ništa znalo, znači ajde kažem prvih, pošto posle 7 dana prevari, ali nisam tad znali još, ali ajde kažem prvih 7 dana, ja nisam ništa objavljivala što se tiče njega. Prvi dan, drugi dan i onda posle kad sam videla da mu fali nešto, onda sam prekinula jer nisam htela sebe da dovedem u situaciju da ispanem budala, kao što sam ispala na kraju. Ali sam već nekom ruku sumnjala na nešto i nisam bila sigurna šta se dešava i upravo zbog toga sam bila vrlo skeptična. Tako da razumem da on naravno neće da se eksponira ni ne treba, zato što smo mi tek na početku i ovo sve je sada tek krenulo. Ja sam došla ovde, ona njegova izjava, razumeću ako se rat slobi, ove što je dao za Srpski telegraf, mislim ako je dao, nije dao, nebitno. Ja to potpuno razumem i normalno da ne treba da se eksponira zato što on ne zna šta će se desiti. Ne, ja sam, ne, ja molim vas, nemojte mi upadati u reč, pošto potpuno ste nebitni ovaj svoj priči. Ne treba se eksponira, ja stojim iza toga, mi smo pričali o svemu ovome prije što je ušla i dogovorili smo se kako šta, tako da nemojte da brinete za mene. Kristina, mi brinemo za sve vas. Hvala najlepše.